Ovdje imam 2 kg crvenih paprika i prvo što ću raditi, opreću ih. Oprala sam paprike i sada će mi trebati bleh koji sam obložila sa papirom za pečenje. Paprike ću poređati u bleh, a rernu uključite već da se dobro zagreje. Ovako poređene paprike nosim sada u rernu koja je prethodno zagrejana na 250 stepeni. Paprike ću sada ubaciti u rernu, a ovu rešetku uvek dignite da bude bliže gore grejaču. I stavljamo da se peku. Koliko se peku, ja ću vam reći koliko sam ih ja pekla. I evo kako izgledaju paprike, sada ću ih izvući iz rerne. Ovako treba fino duvati gore koricu da potamne i sada ću ih okrenuti na drugu stranu i ispeći ih i sa druge strane. Koliko se peku, to sve zavisi od vaše rerne. Okrenula sam paprike i sada ih vraćam u rernu da se speku i sa druge strane. I evo, paprike sam ispekla, evo kako treba da izgledaju. 20 minuta su se pekle prvo sa jedne strane, sa druge strane idu kraće, zato što je rerna već i dovoljno ugrejana, a to sve zavisi do paprike i do rerne. Uglavnom, one treba da izgledaju ovako. I zatim ću ovako pečene paprike prebaciti u šerpu. Paprike ću poklopiti da se potvore, da možemo lakše da ih oljuštimo. Evo, paprike su odstojale i ohladile se taman dovoljno da možete da ih držite u ruci i sad ću ih oljuštiti. I sad ćemo oljuštiti paprike. Evo vidite kako se lako ljušte. Skinut ćemo ljusku. I očistit ću i peteljku i seme. Seme ne morate detaljno da čistite. Ja uvek malo ostavim. Meni moja svekrva uvek govorila ostavi malo semenke od paprike, zdrave su za creva. Evo, ovako i idemo dalje da čistimo paprike. Evo vidite kako to lagano se čisti. Okrenemo na drugu stranu. I idemo peteljku i seme koliko god možete. Ali kažem vam, ostavite, zdravo je za creva, neće ništa škoditi. I tako ćemo čistiti sve paprike. Evo, paprike sam očistila i sada ću ih iseći. Preseći ovako na pola i iseći na krupnije malo komade. Vi možete seći kako god vama odgovara. I tako ću iseći sve paprike. Evo, isekla sam papriku i prebacit ću je u činiju. Papriku sam preručila u činiju i sada ću iseckati 10 čenova belog luka na listiće. Evo, beli luk sam isekla i sad ću iseći jednu veću vezu svežeg peršuna. Sada ću papriku začiniti, dodat ću jednu kašičicu soli.
zatim 100 ml 9% sirćeta, 100 ml ulja, dodajem iseckan peršun i beli luk. Pa ću ovo polako promešati da se sve lepo sjedini. Evo, promešala sam i sada ću ostaviti ovako papriku da odstoji pola sata, da se ukusi lepo sjedine, pa ćemo kasnije vidjeti da li treba da se dotera, da se doda još malo sirćeta ili soli. Evo, paprika je odstojala nakon pola sata, ja sam probala, nama odgovara ovakav ukus, vi možete doterati po svom i sada ću da punim u prethodno čiste i sterilisane tegle. Evo ovako i idemo sve do vrha. I evo, teglu sam napunila i sada idemo da odredimo tako sve tegle. I evo, napunila sam tegle, meni je od ove količine paprika ispalo 2 tegle. Sada ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima i idemo na pasterizaciju. Sada ćemo pripremiti sve za pasterizaciju, treba jedna veća šerpa, na dno ću staviti krpu, unutra ću staviti tegle i sipat ću vodu do visine poklopca. I evo, napunila sam vodu, nosim na šporet, od momenta kada voda proključa, pustimo samo da voda struji i pasterizujemo 35 minuta. I evo, pasterizacija je završena. Ostavite da se tegle postepeno ohlade u vodi, nakon toga nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo zimnicu cepkana paprika. Idemo! Ovdje imam 5 kg opranih paprika i poređat ću ih u pleh. Paprike ću ispeći u rerni, rernu uključite na 200 stepeni i kada se dobro zagreje, dignite pleh bliže gornjim grejačima. Paprike stavljam u zagrejanu rernu i koliko će se peći zavisi do paprike i do vaše rerne, bitno je da potane gore. Kada ih ispečem, ja ću vam reći koliko sam ih ja pekla. Evo, nakon 25 minuta pečenja, ovako treba paprike da potamne. Okrećem ih na drugu stranu i vraćam ih u rernu da se ispeku i sa druge strane. I tako ćemo sve paprike ispeći. Inače, kad ih okrenete na drugu stranu i vratite u rernu, peći će se kraće jer je rerna već dosta ugrejana. I evo, ispekle su se paprike i sa druge strane, trebalo je 10 minuta i sada ću ih spustiti u šerpu. Vadim paprike, stavljam u šerpu, poklopit ću da mogu lakše da ih oljuštim, da se potpare i da ih oljuštim. I onda ćemo poređati druge paprike i tako ispečemo dok god imamo paprika. Paprike su se ohladile i sada ću ih oljuštiti. Ovdje imam pripremljenu činiju sa vodom da mogu lakše da ih oljuštim i da ih očistim od semena. Očistite seme i tako odredite svaku papriku. I stavite u činiju. I tako idemo sljedeću.
Ovako očišćenu papriku sada ću iscepkati. Uzmete jednu cediljku i ovako cepkate papriku. Ovako na trakice. Ovako iscepkane paprike ostavit ću sada da se procede, a za to vreme iseckat ću jednu glavicu belog luka i jednu vezu peršuna. Ja ovde imam 10 čenova belog luka. Evo, beli luk sam iseckala. Sada ću iseckati jednu vezu svežeg peršuna. Ovako sada iseckano preručit ću u činjice i sačekat ću još malo da se paprike procede. Paprike su se procedile i sada ću ih ispržiti. U jednu tavu sipat ću 100 ml ulja i sačekati da se ulje zagreje. Ulje se zagrijalo i polako ćemo spuštati papriku. I sada polako mešamo papriku i pržimo je 40 minuta, ovako povremeno mešajući, pazeći da nam ne zagori. Evo, nakon 20 minuta prženja kako izgleda paprika, i sada ćemo dodati so. Sos se dodaje po ukusu, ja ću dodati punu kašičicu, jednu malu, promešat ću i nastaviti dalje da pržim, pa ću probati da vidim da li treba još soli da se doda. Znači, nema tačna određena mera. Nastavljam papriku da pržim još 20 minuta. Evo, završilo se i drugi 20 minuta prženja, znači ukupno 40, i dodajemo sada seckani beli luk. Dodajem peršun i 2 supene kašike 9% sirćeta. I sve ću ovo promešati i nastaviti da pržim još 10 minuta. I evo, nakon 10 minuta prženja, naša paprika je gotova. Vidite kako je suva i fantastično upržena. Dodajete soli i sirćeta po ukusu, znači nema tačne mere, i ona je spremna sada da je napunim u tegle. Evo, pripremila sam tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta i sad ću ih napuniti. Kada ovako napunite tegle, obavezno sa kašikom dodatno pritisnite da izađe sav vazduh i da lepo sve to nalegne. Evo, teglu sam napunila i sada idemo punimo drugu teglu. I ovako napunjene tegle zatvorit ću sa novim i čistim poklopcima. I ovako napunjene tegle prekrijte sa frotirom i ostavite da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg paprika i sada idem da ih operem i očistim od peteljke i semena.
Paprike sam očistila i sada ću paprike osušiti. Možete ih ovako osušiti sa krpom ili ostaviti da se one postepeno same osuše. Zatim ovako osušene paprike ređam u pleh koji sam obložila papirom za pečenje, a pre toga uključite rernu da se dobro zagreje na 200 stepeni. I sada paprike nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni. I sada paprike stavljam u rernu, bliže gornjem grejaču i temperaturu pojačavam na 250 stepeni i pečem ih 10 minuta. I evo nakon 10 minuta pečenja paprike izgledaju ovako, samo su malo ovako pecnute i treba da omekšaju. I sada ću ih staviti u šerpu. Paprike ću poklopiti s poklopcem i ostaviti ovako još pola sata da odstoje da lepo omekšaju. Dok paprike stoje, iseckat ću jednu glavicu belog luka, ovako na listiće. Iseckala sam beli luk i sada ću iseckati 2 vezice peršuna. Iseckala sam peršun i beli luk i sada ću pripremiti preliv. U jednu šerpu sipat ću 2 litre vode. U vodu dodajem 4 kašike soli i 400 ml 9% sirćeta. Pa ću ovo sve promešati. Pripremila sam tegle i sada u svaku teglu stavit ću po par zrna bibera. I sada ćemo ređati paprike u tegle. Ovako pritisnete i sabijate. Ćemo staviti još jednu. Zatim stavimo belog luka, peršuna i onda opet stavljamo papriku i tako ređamo sve redom dok ne napunimo teglu. Opet malo belog luka, malo peršuna, pa paprika. Opet odozgo malo belog luka, malo peršuna i ovako treba da izgleda tegla. I punimo ovako sve tegle. Sada ću obrisati vrhove tegli. I sada ću svaku teglu napuniti sa prelivom. I sada ću zatvoriti tegle sa čistim i novim poklopcima. I ovako pripremljene tegle odnosim u hladnu rernu, uključujem rernu na 90 stepeni i ostavit ću da se pasterizuje 90 minuta. Nakon toga isključite rernu i ostavite da se postepeno ohladi u rerni. I evo kada su se tegle ohladile u rerni, sada ih nosim na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!